I pored svima ljudi, dobrodošli u epizodu Captain Steel, danas smo snimamo Clash Royale i sa nama je naš drug s kojim smo snimali onaj challenge. Lazar Dukić, umetničko ime Corleone. I ljudi, danas ćemo raditi jedan challenge, a to je ako on meni uzme jednu krunu, mislim kulu, ili ja njemu, a meni lupi šamar ili ja njemu, znači... I da, to ćemo raditi u Classic Draft Challenge-u, tako da sad ću ja njemu poslati ovaj challenge, pa se vidimo kad krenemo. Evo nas ljudi, znači, ajde ja ću da uzmem njemu šta već, ajde ovako. Vole, ne gledaj. Okej, ajde. Ovo, ne gleda, a? Dobro, ajde, nema veze. Uzeli smo šta smo uzeli. Ajde, čekamo tebe. Evo, uzeliš. Inače moram ovako, zato što moram da igram na kompjuteru, moram na telefonu, onda sad gviri, ali da ga jebem, nema veze. Šta bi gviri mi je? Ajde, kreni. Ja ću prvi, ajmo da gledaš stvarno. Ono mi je tu oblast. Okej, ajde. Šta je majstor, jebate se. Sad ću ti pošalj, opa. Tu. Dobro, ajde sad, Sparky. Gledaj. Okej. Idemo minera, krtica. Tu će sad Sparky da ga poje. Bum! Gdje ćeš to? Ja da ne bio. Nema tu šta. Pa i sad ovo. Ojde, čan. Stani! Gledaj! Crkni. Gledaj mi muna! Ija. Sad čekaj mi sam. Nema tu, a šta gledaš, bem te? Ne gledam bre. Dobro, idemo ovako sad. Ovaj smocao sam. Ajde udari. Jebem ti se. Nema tu Lumberjack, dok on udari jedan put. Gdje ćeš to? Idemo ovako. Bar udarila voz. Miner. Idemo tu minera. Sad će ovaj brži brata. Nema veze, ja mogu tu da ti uzmem kulu, mislim. Sad ću im sa nečim. Čekaj. Ništa tu. Gle, ovaj C koji ja bacio. A jebi. Nemo da vidiš. Čekaj, ovdje sam glupe strele bacio, ali sad ide sila. Šta bre ovo? Aha, ovo je turnament, mi stigo nešto. Vidi, neka proba se završava otkus, znam šta je. Ide sad Sparky. Bam! Ajde, udari u tebe. Pa ne može. A idi bre u kurat, jebem ti. Čekaj. Ajde da ti uzmem taj tower. Pa i sad ovaj puš. I A daj! O, što je ovo? Čekaj. Baci ovaj. Čuk. Šta? Nema tu. Ajde, udari jedan put, gledaj. Pa se ovo samo čišćenje ovih princeza, rom. Jebi ga sad. Jedi govno već ko. Jebi ga sad. Ne, jebem. A mrš, jebem. Go play. A mrš. Čekaj, hejde. Pa udari, ajde. Ajde. Pa ajde udari. O, jebote. Jebem ti, abre. Nije ja. Ajmo, idemo ponovo, ajde. Nije ja. Ajde, idemo dalje, druga runda. Ovo ću ti pa. Ajde. Nemoj. Pa čekaj, šta ti vidiš? Nije, nego kažem nemoj to. Nije sve palo sranje. Šta vam znaš? Ajde, sjedi gradi svoje.
Ja, da mi mortar, jebate. O, što tu sam? Ajmo, udri. Vizar. Preselo ti da Bog, da vidi koji, znaš. Idemo sad. A ja ne uči da se branimo, ovo nije fair. Ide mortar. On nije fair! Bum, ode i princeza. Pa nije Idemo. Znači, tu se spremi za poslije jedan. Šta je bre ovo, šta si ti uzimo bre, sam neki kutice. Pa šta kad nema ništa? Ide krtica. On nije fair. Ja ti govno, niko. A ja ti govno. Igravo. Možeš mi neko poslušati preselo. Jasno. Šta ću sad, majku mu? Ode meni taver. Jebi ga do kurca. Jao. Stani! Gledaj govno. Će tu biti šamar još jedan. Čekaj, dok traje ova akcija. Pa ćemo poslije da udarimo šamare. Ander. Bravo. Čekaj, ovako. Šta ću sad bolno ubiti? Idemo sad ovdje zepče. Tako. Vitko, će Idem. dobiješ i ti šamar tako. Čekaj. Ti će prvi da udariš. Pa znaš ti šta imam poslije za tebe? Smrt. Ne. Dobro. Će dobiješ dva. Idemo sad. A šta nemam ništa, pa sve skupo. Nemam čim da se branim, gledaj, moramo ovo. Idemo, drugi taver ode, šta je to? Još nije otišao. O, nemam čim da se branim, nije to nije fair. Lightning bacio lik, jevat. Pa nemam ništa, Bum. nije to da se baci. Internet ti nije da, Veljko, Šta bre nije, pa šta misliš da bi Graveyard pomogao? jedan jebote? šamar se ne važi. Misliš da bi Graveyard pomogao? Oooo! Idemo ovo. Daj da Bog da ti preselu. Šta ću sad jebati? Pa je sad ovo. Dva mortara sam mu postavio lagano. Kako nije kula otišla? Gdje ćeš to? Ajde teću. Sad ću ti uzeti i 3 šamara ću ti dam, pa će dobro. Gledaj ovaj mortar spam, brate, gledaj ovo. Bum. Ti četiraš. Ja ti bijem dva. Pa dobro 2, ja tebi 3. Ako da viš ako će ti preselu. Ajde. Prvu kulu si ti meni uzeo, tako da, ajde. Čekaj, uzmi drugu stranu. Sad ja tebi, a šta si ti malo pre uradio? Nije bilo jako malo. Ajde. Čekaj, skoje se. Znači imam 3 puta, tako da... Ne mogu ti si ovako da neće to. Pa čekaj, hoćeš ovako da te boli više. No. Ajde. Eto, nije jako. Sad imaš ti pravo. Čekaj, ja sam ti još jednu. Čez da tvojim skeleton. Ajde, sad idemo dalje. Još dva imaš. Pa da. I ja pospješim. Da. Pičku. Ajde, još jedan. Ne, sad ti. Udari, već ja tebi da napadim. Stani glavom. Baš ruke. Da ti naplatim za baš ruke. Nije jako. Dobro, nije. Pušteda. Priznajem. Ljudi, to je bilo to za epizodu, došli smo da ne nastavimo, igrali smo 2 runde i nadam se da bi to bilo... Ne sme, Da je to bilo dovoljno. To je bilo to za ovaj klip, ako vam svi dostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!